Poštovani novinari, od sinoć u 18 časova do danas pred ovu konferenciju testiran je 61, 27 je pozitivno, od kojih je 19 hospitalizovano. Imamo 16 na respiratoru i to dvoje u kliničkom centru Vojvodine, četiri u kliničkom centru Niš, dvoje u kliničkom centru Kragujevac, osmoro u klinici za infektivne i tropske bolesti. Na respiratoru nema u KBC-u Dragiše Mišović i nema u klinici za pulmologiju. Istovremeno imamo 125 hospitalizovanih, trenutno u celoj Srbiji, 11 u kliničkom centru Vojvodine, 17 u kliničkom centru Niš, 9 u kliničkom centru Kragujevac, 22 klinici za infektivne i tropske bolesti kliničkog centra Srbije, 57 u kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović i 9 na pulmologiji. Što se tiče boravka eksperata iz Kine, oni su danas na Vojnomedicinskoj akademiji. Bili pre podne, u 17 časova će biti na kriznom štabu, oba krizna štaba u Palati Srbije, gde će verovatno saopštiti svoje dosadašnja zapažanja. Toliko od mene za početak. Hvala, gospodine Kon. Sa nama je danas i profesor dr. Darija Kisić-Tepavčević i docent dr. Ivana Milošević sa Infektivne klinike Kliničkog centra Srbije. Zamolila bih gospođu Dariju Kisić-Tepavčević da nam se obrati. Posle toga možete da postavite pitanja našim govornicima. Izvolite. Pre nego što mi postavljate pitanja za koje pretpostavljam da hoćete, samo da vam napomenem da sam ja lekar, da sam se čitav svoj život školovala za to, specijalista epidemiologije, da nikada nikakvu edukaciju za kontakte sa medijima nisam završila. Međutim, potpuno nam je jasno da su nam mediji neophodni i da ste nam vi zaista značajni u čitavoj ovoj borbi kada je u pitanju novi koronavirus. Imali ste prilike da vidite da ulažemo velike napore da vam maksimalno izlazimo u susret, da praktično u nultom vremenu vas izveštavamo o svim informacijama kojima raspolažemo. Ne tako retko, neposredno pre nego što uđemo u ovu salu, smo dobijali najsvežije informacije koje nismo imali vremena kako drugačije nego samo da napišemo na papir da bi ih odmah podelili sa vama. To je zato što mislimo da je to jako, jako bitno. Ja sam u toku jučerašnjeg dana dala jednu izjavu u kojoj mi se desio jedan lapsus kad je u pitanju datum prvog importovanog slučajeva korona infekcije u našoj zemlji. Bili ste svedoci, a gotovo sam bila na svakoj od ovih konferencija za novinare i u različitim izjavama, da svakodnevno sa vama delimo sve podatke i tačno pričamo koji je dan i da radimo različite analize koje imamo u tom momentu. Mene je lično pogodilo da iz svega toga što stalno pričamo i sve naše napore, da su se pojedini mediji uhvatili za taj lapsus koji sam ja rekla. Kada je u pitanju prvi importovani slučaj, kao što znate, on se desio u prvoj nedelji marta, odnosno 6. marta. Mi smo praktično odmah tada sazvali konferenciju za novinare i odmah smo tada obavestili i Svetsku zdravstvenu organizaciju. Svaka naša reč i svaki broj koji izjavimo, ko želi, može da proveri. Ovde smo svi pred istim neprijateljem i zaista treba da budemo kao tim. Bilo kakva politizacija ovog pitanja ne sme da dođe u obzir. Ja se svima izvinjavam da ako je moj lapsus i kome je moj lapsus uneo neki dodatni nemir, ali molim vas, razumite, shvatite nas i mi smo ljudi. Sada praktično radimo 24 sata, gotovo i da i ne spavamo.
To jeste naš posao. Ne bunimo se, to jeste naš posao. Želimo da opravdamo i poverenje koje nam je ukazala i naša vlada koja apsolutno sluša glas struke, a na kraju krajeva želimo da opravdamo poverenje i naših porodica i svih vas. Zato apelujem da nas pustite da radimo svoj posao. Ja sam dobar deo pre podneva potrošila da bi pričala sa medijima, a čeka nas i tekako i mukotrpan posao. Sada, nakon ovoga, ponovo se vraćamo da radimo taj posao. Jako, na terenu se rade jako teška, intenzivna istraživanja koja traju danonoćno. Baratamo sa različitim brojevima, različitim informacijama, a onda pokušavamo to da analiziramo, prevedemo u neke brojeve i da damo neka predviđanja i očekivanja, jer znamo da vas to interesuje. I zaista se trudimo da to bude tako. Tako da bi vas zamola da pustite da radimo svoj posao. A mi ćemo da budemo kao i danas svakog dana ovde od 15 časova i da delimo sa vama sve one informacije koje znamo. I zaista bi želeli da pokažemo da naš jedan timski rad svih nas da će da uradi plodom takvim da pokažemo da smo jako dobar primer kako se uspešno boriti sa infekcijom kao što je ova. Hvala vam. Dragi kolege, možemo da počnemo sa pitanjima. Izvolite, Tanju Gima. Samo vas molim da ponovite pitanje jer mikrofon nije radio i da uključite. Evo. Sad se čujemo. Pitanje za epidemiologa Kona. Procena kineskih stručnjaka je da bi za 29 dana situacija u našoj zemlji trebalo da se stabilizuje. Pitanje je, ako možete da pojasnite, kako su oni došli do tog zaključka i da li se ta njihova procena donakle poklapa sa procenom naših stručnjaka? Hvala. Pa, juče smo imali jedan vrlo konstruktivan razgovor i praktično savjetovanje sa našim kineskim kolegama, gde su oni predstavili jednu provinciju Huvei koja je imala sličnu situaciju kao što je ova kod nas i koji su uspeli za 29 dana da to razreše. I verovatno je to nekako stiglo do novinara, ne znam na koji način, nije ni bitno. Svaka situacija je situacija za sebe, bez obzira što se može upoređivati. Ja ne mislim da su oni baš jasno dali takav komentar, ali je činjenica da su uporedili, otprilike zato što je isti broj stanovnika kao u Srbiji, zato što je slična situacija, isto su imali importovane slučajeve kao što i mi imamo ovde. Pa je moglo tako da se razmišlja sa merama koji su oni tada preduzeli, koji su nam prikazali, gde mi i tekako smo imali šta da naučimo, s tim što su i oni prihvatili da postoje neke razlike kod nas u odnosu na situaciju kod njih, tako da ćemo na kraju najverovatnije zajedno napisati neki rezultat tog zajedničkog razgovora sa kojima ćemo se svi složiti. I to je otprilike neki posao koji moramo sada popodne, u 17 časova, dakle vreme nas juri, to je činjenica, u 17 časova je krizni štab, pa tek posle toga ćemo moći da sednemo i da pišemo. I uz to mora da se shvati da moramo da pišemo ono što možemo i da realizujemo, i tako da to nije ista potpuno situacija. Oni su pitali da li smo mi jako disciplinovani, to je bilo jedno njihovo pitanje, na što smo mi odgovorili da ne bi baš mogli to tako da kažemo, ali u svakom slučaju mislim da se mi sve više i više disciplinujemo, to je sasvim sigurno, nažalost uz vrlo snažne mere, koje nikom ne padaju baš sasvim lako. Vidjet ćemo,
bar za sebe lično govorim, da li će biti u perspektivi moguće nešto popuštati, ali prvenstveno sa ciljem da se obezbedi da nema daljeg prenošenja. Znači, najvažnije je, i to smo se svi složili, da ta izolacija funkcioniše, da u perspektivi izolacija kod kuće, oni imaju iskustvo da izolacija kod kuće, onih lakih slučajeva, dovodi do prenošenja virusa i vrlo snažno preporučuju da se to ne radi, nego da svi moraju ostati izolovani. To je nešto što je jako važno i što ćemo na neki način svakako uzeti u razmatranje. Ali da ne govorimo o detaljima, jer će detalji zaista oduzeti puno vremena nama dok sastavimo, pa ćemo tek onda odgovarati kada bude to moguće. Ja bih samo dodala, u potpunosti se slažem sa svim što je kolega Kon rekao, ali opet se hvatamo za te neke brojeve, da li je to 29 dana, da li to znači ako 30. dana ne bude više bilo, da nešto nismo radili kako treba. I mi smo njih, isto kolege iz Kine, prvo pitali šta misle koliko to može dugo da traje. Znači, kao što i vi pitate nas, zato što pokušamo, oni trenutno, u stvari ne trenutno, nego jedini imaju pravo realno iskustvo sa preko 80.000 obolelih i uspeli su da ugase epidemiju. Tako da su nam njihova iskustva od ogromnog značaja. I mi imamo te različite neke prognostičke modele. Dosta toga nama ide u prilog u odnosu na Kinu, smanjena gustina smeštaja nego što imaju oni. Idemo u susret toplom vremenu i to je što nam ide u prilog. Međutim, ta disciplina nam nikako ne ide u prilog u odnosu na kineski narod. Kolega juče koji je došao iz Kine napomenuo da njegovo dete 3 meseca nije izašlo iz stana. Znači, ja ne znam da li vi imate iskustva nakon par dana tako sa vašom decom, ali većina nas nema. Znači, tako da kada se spomenju, to 29 dana pretpostavljamo i mislimo da su misli na taj neki period, dvostruki maksimalni inkubacioni period koji bi mogao da odgovara na tom periodu, da ako se svi pridržavamo, da više nemamo taj uzlazni trend, pa nakon toga takođe treba da sledi makar toliki vremenski period da vidimo gde se nalazimo trenutno. Tako da u ovom momentu opet vas napominjem, nemojte da nas vežete za bilo koji datum, bilo koji broj, radimo sve što možemo u datom momentu, a imamo sada, od kad su nam došle kolege iz Kine, zaista najrelevantnije, najdostupnije podatke i pokušavamo koliko smo u mogućnosti da takav model ponašanja prenesemo i kod nas. Treba dodati u ovom trenutku da se vidi njihova ozbiljna posvećenost tome da nam prenesu svoje znanje. Mislim da to možemo da se složimo. Jednostavno, i trude se, i pitaju, i postavljaju pitanja, i hoće da znaju da bi dali neke svoja viđenja, i mi to pomno slušamo. Hvala vam. Možemo dalje pitanja? Tihana Bajić, RTS. Dobar dan. Pitanje za epidemiologe, pa ko želi. Kakva je epidemiološka situacija u Valjevu? Tamo je virus ušao u Zavod za javno zdravlje. Kako je ušao, koliko su ugroženi zaposleni i koliko drugi građani? I drugo pitanje, juče su nekako po društvenim mrežama pre svega obišla je slika iz beogradski, odnosno srpskih crkava, pričešće iz iste kašike, koliko je to opasno? Ovo prvo nemam dovoljno povjeti. Pa ovaj virus, kao što smo rekli, može da se pojavi bilo gde i u bilo kojem kolektivu i u bilo kojoj porodici. Bez obzira da li se radi konkretno o nekoj zdravstvenoj ustanovi, nekoj drugoj firmi, svugde se primenjuju iste mere. Najbitnije je da znate da sve osobe kod kojih je potvrđeno prisustvo ove infekcije, da ne rade naravno, da su u izolaciji, da li kućnoj ili hospitalnoj, da su svi njihovi kontakti takođe u kućnoj izolaciji, da su urađene sve mere predostrožnosti, da se to ne širi dalje. Zdravstveni radnici su nam jako bitni, zato što ne smemo da dozvolimo da se u zdravstvene ustanove proširi ovaj virus, jer su oni
naš stub odbrane i oni spašavaju živote. Tako da onda se možda to više nešto pričalo u medijima, ali napominjem da je postupak u cilju kontrole i prevencije širenja zarazne bolesti isti gde god se on javio i napominjem da niko od nas ko prethodno već nije došao u kontakt s ovim virusom pa stekao imunitet, a imamo već sada i par desetina takvih osoba, nije bezbedan i nije imun na ovu bolest. Pričešće u hrišćanstvu je svakako izuzetno značajno. Teško mi je da govorim o tome. Potpuno je jasno koje su mere propisane kao vanredne mere, a to je da nema okupljanja više od 50, to je jedna stvar. S druge strane, godinama se priča o tome da li to može da bude način prenošenja infekcije. Nikad se tu nećemo složiti i jasno je da će svaki epidemiolog reći da je to rizik. Što se tiče nekih pokušaja, kao što se vidi u Ruskoj pravoslavnoj crkvi, da se utapa u alkohol, to je jedan pokušaj. Ni to nije dovoljno, u svakom slučaju je neuporedivo bolje nego bez ičega. Tako da, jasno je da očekujemo od Srpske pravoslavne crkve, pa čak i od njenog patrijarha, da vrlo jasno da uputstvo svojim sveštenstvu i svojim vernicima. Hvala vam. Izvolite dalje pitanje. Dobar dan. Pitanje za profesora Kona, Bojana Pavlović-Krik. Zanima me da li postoje već zabeleženi slučajevi izlečenih, zato što je bilo nekih nezvaničnih informacija da ima dvoje, i ukoliko postoje izlečeni slučajevi, gde se oni nalaze? Takođe, informacija je bila da su sa kliničko-bolničkog centra u Nišu, međutim, tamo ne možemo da dobijemo nijedan zvaničan odgovor za sad. Hvala. Obratili ste se doktoru Konol, odgovorit ću ja. To su tri bolesnika koja su lečena u kliničkom centru Srbije, u klinici za infektivne i tropske bolesti. Njihov nastavak lečenja je sproveden u bolnici Dragiše Mišović onda kada se ta bolnica uključila i to su bolesnici koji su otpušteni posle dva negativna PCR-a, ali i pored toga u savet da se nastavi kućna izolacija 15 dana. Takođe, bilo je vesti da su otpušteni i iz kliničkog centra u Nišu i u Novom Sadu, to ne mogu pouzdano da vam kažem, ali za ove bolesnike u Beogradu znam. Hvala vam. Izvolite dalje pitanje. Tatjana Aleksić, televizija N1. Malo čas ste govorili o iskustvima kineskih kolega, pa nam za početak sigurno ste o tome govorili, razjasnite situaciju oko nošenja maski. Vaše kineske kolege sve vreme nose masku na licu. Evo sad je ovde u sali profesor dr. Kon ima masku, njegove koleginice nemaju. Kakvi su njihovi saveti kada je u pitanju nošenje maski? Da li je to obavezno ili ne? Takođe bih zamolila, ako imate podatke, kakva je starosna struktura ljudi koji su trenutno na respiratorima, budući da se stalno govori o tome da li su i mlađe, da li je mlađa populacija ugrožena ili ne? Što se tiče nošenja maski, stav naših kolega je da se nose maske, to je potpuno jasno, to se vidi kroz njihovo ponašanje. Naši stavovi se nisu mnogo promenili, ali se menjaju i sa samom situacijom da li maske ima ili nema. Znate, to preporučivati nešto u situaciji kada ne može svuda da se sprovede, pogotovo u zdravstvenim ustanovama, nije mudro. A u najmanju ruku je čak i bezobrazno ako se takva preporuka daje, a ne možete obezbediti. Sada je situacija drugačija. Što se mene lično tiče, vi vidite da ja nosim od onog momenta kad je dostupna. I šta to znači konkretno? U ovoj trenutnoj situaciji i itekako ima smisla u svakom zatvorenom prostoru nositi masku. Maska se svakako mora staviti ako se približavate na 2 metra
od nekoga, bilo radi sopstvene bezbednosti, bilo radi ugrožavanja nekog, a da niste svesni. Prema tome, u ovoj situaciji mi nemamo da je niko ispao iz, da kažem, svojih obaveza. Ja sam jedino stavio ovo da bi poslao poruku. Vreme je za maske i dobro je što smo počeli da ih nosimo u zatvorenom prostoru. S druge strane, jako je dobro to što sve manje kontakata imamo, to nije dobro u socijalnom smislu, u psihološkom smislu, kako god hoćete, ali je za ovu epidemiju i za suzbijanje ove epidemije izuzetno važno. Tako da, bez obzira što je to možda jako zanimljivo, jer postoje razlike, mi imamo čvrst stav po tom pitanju da je 2 metara bezbedna udaljenost i da je nošenje maski na otvorenom prostoru, ako ne dolazite na 2 metra blizinu, jednostavno nije neophodno. Ali da eventualno treba imati pri ruci masku ako se približi neko vama, na, šta ja znam, bliže od metar, onda svakako treba imati masku, da li ste s polja, da li ste unutra, tako da se te stvari, moram da vam kažem, nikada mi nismo ovo imali i morate da razumete da i mi učimo. Da li ćete da razumete ili nećete, tako jeste. Ja bih samo dodala da sad se ne pomisli da koleginca Milošević i ja ne nosimo maske zato što ih nemamo. Ne nosimo zato što sada u ovoj momentu, u ovoj situaciji ne mislimo da nam je potrebno. I tako i poruku želimo da prenesemo. Znači sad se nalazimo na većoj udaljenosti od 2 metra od vas, nismo se ni sa kim rukovali, ni poljubili kad smo ušli u prostoriju, posle ćemo oprati ruke. Znači, maska kao opšta mera prevencije ima svoju ulogu, jako ograničenu, kao što je rekao kolega Kon, ukoliko se nalazite u zatvorenom prostoru gde su bliski kontakti manji od 2 metra i pre svega maska za one koji imaju simptome i maska za zdravstvene ustanove. Neracionalno korištenje u otvorenom prostoru za osobe koje nemaju nikakvih simptoma, ne samo da nema toliki značaj, već neka istraživanja pokazuju da nije ni toliko efikasno, recimo konkretno kada bi osoba bila u nekom inkubacionom periodu i onda izbacivala prouzrokovača direktno u tu masku, pa ponovo bi onda udisala s te maske i na taj način povećava i infektivnu dozu. To su sada, mi, kao što je rekao kolega Kon, učimo tome, ali evo, to su istraživanja takva pokazala. Da li će za par meseci, kada se nadamo sve ovo slegne, pa kad budemo imali više uslova za istraživanje, ispitivanja, bit ćemo tada sigurno pametniji, ali to je to što ad hoc, znači u ovom momentu možemo da vam kažemo. Znači, nije ni da nemamo maske, nije ni da smo nešto hrabre, nego je, znači, nema potrebe pod ovakvim uslovima kao što sam vam već navela. Ostao sam dužan za... Tako je, Dana. Reći ću vam ja, čekala sam da završe kolege. U klinici za infektivne i tropske bolesti ima 8 bolesnika na respiratoru u ovom trenutku. Šarenolika je starosna struktura, najmlađi pacijent je 85. godište, najstariji u ovom trenutku ima 80 godina. Mahom se radi o osobama koje su srednje životne dobi i inkliniraju ka semijumu, ali eto, imamo i mlađeg pacijenta i još jednog mladog čoveka imamo, 77. godište. To je samo još jedno upozorenje za sve one koji nas slušaju, da se apsolutno pridržavamo svih mera koje su savjetovane. Hvala vam. Mislim da imamo još... Da vam kažem, svako ko je na respiratoru znači da mu je narušena vitalna životna funkcija, to je disanje. Svaki boravak na mašini za veštačku ventilaciju ukazuje na potencijalnu vitalnu ugroženost. Takav pacijent može da bude stabilan u jednom trenutku i to je ono što lekari rade, da održavaju takve pacijente u stabilnom stanju, ali to je situacija koja može uvek neprijatno da iznenadi.
Hvala vam. Imamo pitanje sa Prve televizije. Dobar dan, Filip Vidović, Prva televizija. Svedoci smo da je ministar zdravlja Zlatibor Lončar, ako se ne varam, juče rekao da su Kinezi u principu zadovoljni svim merama koje je preduzela i donela Vlada Republike Srbije. Moje pitanje je da li su kineski lekari predložili neku meru eventualno koja je propuštena, odnosno koja do sada nije doneta, a oni tvrde da bi bila korisna. Hvala. Što se tiče mera koja je vanrednih mera, oni su se sa tim potpuno usaglasili, složili. A što se tiče ovih mera izolacije i mera samoizolacije, dakle, na samom startu su se potpuno isto ponašali kao i mi, pa su onda došli do ovog zaključka što sam rekao, da su ti blagi slučajevi izolacije praktično zagorčali njima, da kažem, situaciju i da su nakon toga rešili na striktnu izolaciju. Znači, svaki oboleo zasebna soba, odnosno, ako se zna da su svi pozitivni, onda mogu i više u istoj sobi. Ali dok se čeka neki rezultat, svako zasebnu sobu. To je zahtev koji je trenutno nama vrlo komplikovan i oko čega ćemo pričati. Da li imamo još pitanja? Da. Izvolite. Aleksandar Đorđević, BIR. Ja bih samo dopunio ovo pretprošlo pitanje koje je postavila koleginica, to je da li u okviru dnevnih izveštaja koje objavljujete možete, s obzirom da to radi druge zemlje, da objavite polnu starostnu strukturu, geografski raspored pacijenata za celu Srbiju, s obzirom da ti podaci ne ugrožavaju privatnost pacijenata i s obzirom da ga druge zemlje objavljuju. Znači, geografski raspored ne podrazumeva gde koji pacijent leži, nego gde je deklitovan ili odakle je. Ako bih mogla nešto da kažem od svega što sada lekari rade, moram da vam kažem da je jedina stvar na koju se žale to što stalno prebrojavamo. I zaista se referiše u realnom vremenu. To nemojte u ovom trenutku da očekujete od nas da radimo uz ovaj rutinski posao, ali to svakako može da se savlada iz oblasti informatike nekim pristupom. Ali molim vas, ne opterećujte nas više nego što smo opterećeni. To znači da neko ko se bavi kliničkim poslom treba sada to da ostavi sa strane i da prebrojava. Verujte mi, to je ono na što se kolege najviše žale. Niko se ne žali zato što pregleda bolesnike. Evo, možda ja da dopunim sa informacijom da zaista ne možemo na dnevnom nivou da radimo takvu vrstu analize, a ona jeste i potrebna i neophodna i kad se jednom sve završi, sve ćemo detaljnije te različite prediktivne faktore da vidimo, ali zaključno sa presekom od jučerašnjeg dana, prosečan uzrast svih osoba kod koje je potvrđen ovaj virus je oko 50 godina i 2/3 su bili muškarci, to jest i sada su muškarci.